Dobrodošli nazad i evo nas ponovo ovde. U nastavku pričamo o jednoj zanimljivoj akciji koju najavljaju mladi ambasadori. Sa nama su Katarina Velkov i Sanja Milovanović. Dobro jutro, dobrodošle. Dobro jutro. Reč je o akciji Kreni, je li tako? Koja počinje kada? Tako, Kreni jeste prva konferencija kreativnih industrija u Nišu koja će se održati od 3. do 7. decembra. I u principu konferencija će okupiti više od 100 učesnika, 6 predavača iz 6 različitih oblasti kreativnih industrija, preko 5 mentora i tako dalje. U principu radi se o tome da mladi ljudi, srednjoškolci, dakle i studenti, imaju priliku da se prijave iz oblasti filma, fotografije, arhitekture, advertisinga, dizajna i IT-a i steknu dakle neke nove veštine sa inostranim i domaćim predavačima upravo iz tih oblasti. Dobro. Šta je poenta, da kažemo, akcije, kome je namenjena? Mladim ljudima. Cilj je da mladi ljudi unaprede svoje znanje i da steknu vištine iz oblasti filma, fotografije, advertisinga, dizajna i tih tehnologije. Koliko je interesovanje? Jel se već otprilike javljaju zainteresovani? Javljaju se, da. U principu, prijava traje do 30. novembra, to je bitno naglasiti. Informacije mogu dobiti na sajtu www.kreni.org ili na našoj Facebook stranici, gde mogu naći biografije, dakle, o predavačima koji će držati zaista fantastične radionice i edukacije, kažem, iz već pomenutih oblasti, pa tamo, kao što sam rekla, mogu naći sve što ih zanima. Dobro, otvoren je poziv, dakle, neka se prijave oni. Da. Kako su organizovane, će moći predavanja da uklope radionice sa obavezama? Trebalo bi da bude sve uklopljeno kako treba, prijave su u toku, prijava traje do 30. decembra, nadam se da ćemo da imamo dovoljno prijavljenih do tada. Dobro, gde mogu da se prijave? Kao što sam rekla, dakle, na sajtu www.kreni.org. Je li to jedino mesto, može li telefonom više informacija da se dobije ili je dovoljno na sajtu? Dovoljno je na sajtu, mada i preko telefona, sajt je određen tako da i preko telefona mogu rešiti, dakle, i popuniti jedan kratak formular koji nije ništa komplikovan. Dobro. Dakle, još jednom da ponovimo, reč je o jednoj zanimljivoj akciji Kreni. Tako, konferencija kreativnih industrija koja će, dakle, cilj ima da kroz kreativne industrije reši neke socijalne probleme u našem društvu i tako unaprede položaj mladih ljudi i generalno reši neke, da kažem, te socijalne probleme u svom gradu. Koliko je važno da se mladi uključe u... Kaže se na mladima sve to ostaje, ne kaže se to uzalud, jel tako? Koliko je važno da mladi shvate svoju ulogu i da krenu da menjaju neke stvari koliko mogu? Pa mnogo je bitno, zato što ovdje će... Mogu li mladi to? Naravno da mogu, samo ako to žele. Ovdje će moći da steknu izuzetna znanja i veštine od raznih eksperata iz zemlje i iz inostranstva, tako da mislim da je ovo odlična prilika da unaprede svoje znanje i veštine. Dobro, hvala vam puno što ste najavile. Dakle, još jednom Kreni, jako interesantno i sve možete pronaći na sajtu, tu su i mladi ambasadori, možete često da ih vidite svuda, puno ih je ovde u Nišu. Hvala vam puno još jednom. Hvala vam. E tako, u nastavku pričamo malo o sportu. Naime, Niš ima trenutno 12 superligaša, a profesionalni sport je dovoljno razvijen, kažu predstavnici lokalne samouprave. Ono što manjka i što treba unaprediti jeste školski sport. Upravo na tome će se i raditi, a grad Niš u saradnji sa brojnim institucijama odlučuje da promeni upravo i program razvoja sporta.